Ex-katedra za sećanje je knjiga posvećena profesorima koji su nekad radili u Pirotskoj gimnaziji. U knjizi Temelji kulture sećanja na ljude koji su stvarali ovu školu, više stotina profesora i na hiljade učenika u učionicama gimnazije stvarali su i stvaraju, ispisuju istoriju jednog vremena. Autor Ex-katedre za sećanje je istoričar Davor Lazarević. Mi smo za ovu priliku izdvojili njih 211, se nalaze u knjizi Ex-katedra za sećanje. Po mojoj nekoj evidenciji, za ovih 145 godina je prošlo blizu 300 profesora, s tim što nismo mogli, da upotrebim taj izraz, uhvatiti u vremenu i prostoru one koji su zaista kratko radili, po nekih mesec ili dva, ili bili neka vrsta zamene u školi. Tako da smo se orijentisali samo na one koji su malo duže radili i za sebe ostavili neki vidljivi trak, tako da i tih preko 200 imena su zaista bogata i ozbiljna istorija ove škole koja obavezuje sve nas koji, eto, smo neka vrsta naslednika tih ljudi u vidu profesora Pirotske gimnazije i na neki način daje možda i motivaciju mlađim kolegama. Promocija knjige se organizuje povodom obeležavanja jubileja škole, 145 godina postojanja i rada. Sinoć je ovde u svečanoj sali održana projekcija filma Jedan čovek je hteo. To su pripremili učenici našeg audiovizualnog i scenskog odeljenja. Večeras je promocija knjige Ex-katedra za sećanje o nekadašnjim profesorima Pirotske gimnazije koji više nisu sa nama. A sutra, u sredu, je, da kažemo, završni dan i glavni dan, 23. oktober, baš sam dan škole. To je radni, a ne nastavni dan za naše učenike i nastavnike. U prepodnevnim satima biće održane odeljenske zajednice, gde će razne starešine sa odeljenjima porazgovarati o istorijatu škole i biće predstavljeni kratki filmovi o znamenitim ličnostima naše gimnazije. Zatim, od 11 sati je svečani prijem za učenike koji su bili najuspešniji na nagradnom literarnom, likovnom i fotokonkursu i bit će podeljene nagrade ovde u svečanoj sali i za njih pripremljen jedan prigodan koktel. U periodu od 12 sati do 14 sati na sportskim terenima škole na Omladinskom stadionu i u Sokolani održavaće se sportska takmičenja. Sutra, 23. oktobra, biće održana svečana akademija u Domu kulture. Akademijom Pirotska gimnazija završava sa aktivnostima u godini jubileja.